U sredu 11. decembra u dvorani Doma sindikata održana je predstava Pevaj brate. Naša koleginica Maja Radak razgovarala je sa glumcima ove predstave. Bože mili, čuda velikoga, kad se čaše po zemlji Srbiji, po Srbiji, sve mi da prevrne i da druga postane sudija. U drugom delu ove urnebesne komedije premijerno izvedeno 16. oktobra u Beogradu, čuveni trojac Marijan, Fajta i U Jail ostvario je svoj najluđi san. Njihov bend, Pevaj brate, većinom glasova u Skupštini Srbije izabran je da brani boje naše zemlje na predstojećem Eurosongu koji se održava u Albaniji 2015. godine. Nerešeni politički odnosi u ovom delu Evrope i specifični karakteri junaka čine da Andrija Milošević, Milan Vasić i Milan Kalinić publiku ponovo dovodi do suza. Post news alter... Post news! Dobro, je to je jako se, znači, ona muziku šalje poštu. Čekamo da nas pozovu, ali smo u bunkeru, nismo ono backstage pa jedva čekamo da izađemo, nego smo u bunkeru zatvoreni zato što su ove Grci i Nemci malo potukli. Zaključam nas ovde, bre, ne znam šta je ovo neki bunker. Dobro, bre, maki, pustit će nas možda. Ovo je naš provod. Nas trojica volimo se, družimo se, zabavljamo, tako da ovo je divna priča, sjajna predstava. Mi je nekako imamo već sada u malom prstu toliko da možemo tako da se opustimo i da improvizujemo. Ćao, čao! Ćao svima! Ono što želim zaista ovog trenutka je sve da kažem, ono što reći, šta savjetovati, kakav savjet dati. Mi smo radili jako dugo i pakleno na ovome, zato ispala. Zato ispala. Hiljade trbušnjaka, hiljade sklekova. No, odlaženje u neki zdrav razum. Neki zdrav život. Da. U neku živinu. Ne znam šta je tijelo da kažem. A šta očekuješ od predstave? Da će biti super i veoma smešno. Da je podjednako dobra kao prvi deo. Da budemo raspoloženi, da se smemo. I to je dovoljno. A večeras će sigurno da bude prelepo. Nek jednom i Nemci naprave nešto na silu u životu. Pa evo, nisu 70 godina, pa sad bi mogli to. Ti likovi su specifični. Mi jesmo umeđu vremenu malo odrasli. Vasić je bio tada ko beba, ko ptiče neko malo. Nas dvojica isto mladi. A i to je prošlo vreme. Koliko je prošlo od prvog dela da smo... 3-4 godine. 4 godine. Čoveče, mi smo ostarali ozbiljno. Milan, Andrija i drugi Milan čestitali su nam početak emitovanja emisije Beograd na prvom mestu i poželjeli mnogo sreće u daljem radu. Evo, nek se živa i dao. Ajde, čestajte, čestajte, ulici. Ajde, vaću, čestajte, fino, devojce, evo. Ajde, sa zagrljima se. Ajde, ajde. Pa da im bude još to! Da im bude još 200, 300.